ovako, reći ću vam da su izgleda romanti... Mislim, oba momka su urdo divni, ali hoću da kažem da se izgleda romantika vraća i momci sa srcem da ih ipak vole i tekako. Pa da li zbog toga što je toliko posvećen svojoj devojci, Marko ima 96% glasova, Sauer jeste se povukao, nekako ni njega bilo tu, ima 4% glasova. Sve to, hvala ti mnogo što si bila večeras. Bila si sjajna i duhovita. Kao i uvek, vidimo se. E, a hajde taman, da vam ja kažem sada dok ne stigne Aleksandar Sauer, možemo i ovamo. Ja ću vam reći što je to najnovije na naslovnoj strani skandala. Piše se, naravno, o svemu što se dešava u zadruzi, naslovne strane svih novina, kažu Crna istina Đenovića, Anđelo njenu porodicu, prati ovaj usud. Takođe, piše se o Zvezdanovim traumama, piše se o Ani Ćurčić, piše se o Novaku Đokoviću, piše se o svim onim javnim ličnostima. Koji su, gde su bili, evo i Slobo Radanović, dobio sina, čestitamo još jednom, ako je zvanično iz studija. Šta je to bilo na snimanju Amidži šova, Milica Pavlović, zgodna kao i uvek, Seka Aleksić, mnoge javne ličnosti, kada nisu znali da ih neko slika. Ulazila sam u zadrugu, ne znam ko ne kašlje više od ovih temperaturnih promjena. Kažu, vreme napolju je kao brojevi na loto u 4.20 minus. Minus još nema tamo, kod nas ima. I čekamo da nam se pridruži Aleksandar Sauer ovde u studiju, da vidimo šta on misli svema onome što se u zadruzi dešava. I da vidimo da li će mu išta iz zadruge nedostajati. I tekako imamo maka koji zadrže taj imidž dobrog momka. I sad ćemo da vidimo da li stiže. Aleksandar upravo stiže u studio. Dobro veče. Ili veče. Ja se izvinjam, zagrtnuo sam se nešto. Kako si? Dobrodošao, izvoli. E, samo da znaš da ti je drugarica došla u podršku, da čekate tu da se pozdravite posle cveta. Čekam, ja znao sam. I sad kad si rekao, ko te računa cveta, ja kaže, što? Zato što je otišlo, tako, ali dobro. Sunce moje. Znaš, kad sam pretpostavio majke mi priču, baš sam pričao sa rodnjem, ne znam s kim sam pričao. Rekao, da li će cveta, pretpostavio sam da oće, eto, nije me. Da, i to je doputovala danas. Da znaš, da, juče je otišla put u Bič i vratila se danas. Divno, hvala. Samo da bi te sačekala. Tu je, no je tamo. Gde si, ljubavi? Gde si, cvetko? E, pozdravit ćete se, ajde taman. Izvinjamo. Da tebi ja da vas znam. Jao, kako izaći ovaj... U spodnji svet, što se kažemo, da te tek čeka, da. Ej, ne znam, još nisam izašao i dalje sam u ovom kompleksu. Jedva čekam, iskreno želeo sam se svega pomalo. Je li stresno unutra? Ej, da znaš da jeste. Znaš, baš su me pitali često, znaš da ti kao i ostali, da sam bio tamo na koleđu poznatom, što ne znam spominje, pitaju me gde je teže u zadruzi, ili ako je svega u zadruzi. Ali nije teže kao zbog toga, nego zbog ljudi generalno. Ima nas milion. Da, pa i tamo postoje neki kodeksi. Tako je. Tako da, ne znam, evo, jedva čekam, uzbuđen sam, pozitivno neku tremu imam. Šta ti kažem? I svaka ti čast, zadržao si imidž dobrog momka i ono što mi je potpuno super i bilo je mnogo simpatično. Usijem jaknu sam. Možeš, naravno, da ne. Što je bilo fantastično kad si prošli put, ne znam što je bilo i vada su hteli da te malo probude. I ko je rekao, pa ovo što sad muvaš sa Milicom, vidi li mi da ne, ali... Jo, pa se vrpirao, šta je ovo, nevojka mi priča, 24-7 u Filipu. Ne prestaje i sad ko je uopšte mogao pomisliti tako nešto. Čekaj, ali sad je ovo sa Bilom bila intimna. E, ne znam, nisam bio u toku. Ko se tu kome preošte sreća? Veri mi. Znači, sad da me pitaš, nisam prvo u toku poslednjih... Evo, nedelju dve bolesti smo svi. Aha. I ne znam, znači, samo sad mi, evo, prestaje tek ova prehlada. Sad ćeš ti da odzdraviš, gospod, jeste, vrlo je nezgodno. E, hajde pogledamo tvoj profil, ja ću ti dati olovku i papir da napišeš pismo za drugarima, kratko, kojom ćeš imenovati i vođu za narednu nedelju. Napišem prvo ili gledamo? Nedelju, kako? Da napišem prvo ili gledamo? Pa možeš i u isto vreme, svi multano. Da, još ću ja pogledam. Lagano. Gledamo Sauerov profil.